Je klip godine, pa vi ste... Ljudi, dobar je klip, ali nije klip godine, znači ono... Ja sam samo te reći, tebe ne želi da pomenu. Znate, mene neće da pomenu kao da, da sam otrovan. Ali svoje očigledan hejt, ja da sam ne želi. YouTuber! Ljudi bi voleli da Simi mene prestigne, ali to se nikad neće desiti. Samo, ljudi, sam.